svim ljubiteljima ASMR. Ovo će biti moj prvi video, prvo testiranje, tako da odmah da vam kažem na početku da bi mi značilo da u komentarima napišete šta biste želeli za buduće videe, koje zvuke volite i naravno vaša podrška bi mi puno značila. Ja ću za početak početi sa pokretima ruku, malo da vas opustim i da otklonimo negativnu energiju. Opusti se. Talas. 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 Crash. Pesak, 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 pesak. Pesak. Talas. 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 Crash. Pesak, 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 pesak. Talas. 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 Crash. Pesak, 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 pesak. Pokušat ćemo sa sličnim zvucima gonga, Buda gong. Oni su odlični za opuštanje. Opusti se. Opusti se. Opusti se. Opusti se. Opusti se. Opusti se. Otklonit ćemo svu negativnu energiju, pričom kroz čašu zamaglile. Naravno, ovo su sve test zvuci i kao što sam rekao, mnogo bi mi značilo da mi kažete koje zvukove volite. Samo izvinite, primijetio sam da vam je frizura. Da li ste iz kreveta sad? Ne znam, ali su vam šiške malo, samo ću to malo da vam skratim. Tako se vrha. Inače ja sam profesionalni frizer, tako da nemojte da brinete.
vas zamolio samo da ispratite vrh ove hemijske. Gledajte samo direktno, odnosno samo pravo. I kad primijetite da je izašla iz vašeg perifernog vida, recite stop. Idemo. Znači samo gledate pravo, a kad primijetite da je izašla, recite stop. Da, tako. Idemo. Odlično, odlično. A sad mi recite kada se pojavi, znači samo i dalje gledajte ovako, znači samo direktno pravo. Sad kada se pojavi na vašem perifernom vidu, recite stop. Odlično. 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 A sada pratite ovaj vrh. Samo pratite da vidim. Ovdje samo pratite. Pratite. Ok. Samo pratite ovaj plavi vrh. Ok. Nemojte da pomjerate pogled, samo ovaj ovdje vrh, plavi pogled, pratite. Ok. Odlično. Mislim da vam nisu potrebne naočare. Mada ćemo to još detaljnije. Eto, malo smo prešli sa nekih gong zvukova preko šišanja do kao testa za oči. Čisto sam htio da probam za ovaj prvi video onako šta možemo da uradimo, šta vam se dopada, šta vam se ne dopada. Volio bih da mi u komentarima ostavite ono što vi najviše želite da vidite i da čujete od ASMR-a. Tako da, naravno, vaša podrška bi mi mnogo značila, vaše sugestije i ajde da napravimo od ovog kanala jednu dobru zabavu i da se opustimo uz ASMR. Ja ću se potruditi da u svakom narednom videu budem što bolji, da napravim, odnosno da nabavim što bolju opremu i nadam se da neću iznevjeriti vaše povjerenje. Hvala vam puno.